Projekat Podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana HELP realizuje uz podršku Nemačke vlade. Ovaj projekat sprovodi se od aprila prošle godine do kraja 2018. u 6 gradova u Srbiji, među kojima je i Pirot. Osobe zainteresovane za pokretanje i proširenje mikro i malih biznisa dobijaju korisne informacije o pomoći koju mogu da ostvare na prezentacijama koje organizuje HELP. Biće nekoliko prezentacija održanih u samom Pirotu i u njegovoj okolini. Na tim prezentacijama ljudi će moći da dobiju formulare koje će da popune i da čuju koji su uslovi konkurisanja i šta je ono što mi njima nudimo. Dakle, nudimo im grantove u opremi u vrednosti 2400 eura. Njihove obaveze su finansijsko učešće sa 20%, 8 sati društveno korisnog rada i pohađanje poslovne obuke koje HELP organizuje. Grad Pirot već 10 godina sarađuje sa HELP-om. Oko 400 korisnika je dobilo podstice za početak sopstvenog biznisa i prema rečima odgovornih u HELP-u koji sprovode nadzor nad realizacijom projekata, oko 70% je uspešnosti, što je jako dobro. To bi, jel tako, značilo da 70% onih koji su dobili opremu su otpočeli sopstveni biznis i ostvaruju sebi prihode da bi mogli da žive. Druga prezentacija u Pirotu biće održana u ponedeljak 16. aprila u svečanoj sali gradske uprave. Naredna je sutradan u klubu mesne zajednice sela Temska. U četvrtak iduće nedelje je prezentacija u Domu kulture u selu Krupac. Poslednje nedelje aprila biće održane još 3 prezentacije. 23. u osnovnoj školi Vuk Karadžić u selu Barije Čiflik, 25. i 27. aprila u svečanoj sali gradske uprave Pirot. Sve prezentacije počinju u 12 sati, a mogu da prisustvuju svi zainteresovani građani.